Pimp my PC, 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 pimp my PC. Ja mislim da smo live, live smo, da, da, evo šanse za gol, 1-0, odmah 1-0 na otvaranju današnjeg klipa, live na Instagramu, na Areni eSport, idemo Mixi protiv Leška, ne, ne, na pravom ste mestu, izvlačenje za Pimp My PC, vaš omiljeni deo meseca. Dva, ide jedan, ide gas i ide Daniel Petrović. Dobar dan, da li sam dobio Daniela? Jeste, dobili ste Daniela. Pozdrav Daniele, ovde Đorđe Đurđev sa TV Arena eSport. Da li si se ti možda prijavio za emisiju Pimp My PC? Jesam. E, pa ne znam da li si... Četvrti put se prijavljujem. Kako, kako? Četvrti put sam se prijavio, svaki put sam se prijavio. A svaki put si se prijavio. Ovo je pravi dokaz da se upornost isplati, jer čestitam Daniele, tebe smo izvukli kao sledećeg srećnog dobitnika. Hvala vam, hvala, ispratio sam vam live. I koliko sam uspeo da pročitam, ti si iz Kragujevca. Stavio me na hold, čovjek. Stavio me na hold. I možete verujete, stavio me na hold. Hoće da mu dam nov kompjuter, onda stavio na hold. Ovo je genijalno. Evo da čujete. To je to. Daniel se nije mnogo iznenadio jer je ispratio live. Ovo je po prvi put da je nagradu dobio neko koji je, moram da se u stvari ispravim, malo dalje od Beograda jer je u prvoj epizodi Aleksandar Pančevac. To je tu, odmah pored Beograda, a ovo je malo dalje. Tako da se spremite jer mi krećemo na put. Gde si ljudi? Kako ima? Dobrodošli u novu epizodu emisije Pimp My PC. Danas idemo u Kragujevac kod našeg srećnog dobitnika Daniela. Koliko sam ja shvatio, Daniel mnogo voli da igra Counter Strike, ali ga igra na nekih od 30 do 50 FPS-a, što čak i neko kao ja, jedan veliki neznalac, zna da je to katastrofa. Tako da idemo do Daniela, da popričamo s njim, da vidimo kako ćemo i njegovu mašinu, kao i svaku do sad, da napravimo na zver. Srećan nam put, vidimo se u Kragujevcu. Stigli smo u Kragujevac, mi smo već svratili u Šumarice, muzej 21. oktobar, jako bitan istorijski moment za nas. Danielova kuća je jako blizu odavde, ona nas već čeka, idemo pravac kod Daniela da preuzmemo kompjuter i da napravimo show. Ajmo! Moje ime je Daniel Petrović, imam 19 godina i student sam Prirodne matematičkog fakulteta ovde u Kragujevcu. Pa moja ljubav prema video igrama krenula sa oko 2-3 godine kada sam počeo da igram GTA San Andreas. Trenutno najviše što volim da igram jeste Counter Strike, CSGO. U srednjoj školi drugar mi je preporučio Counter Strike koji je isto igrao 1.6 pa se prebacio na CSGO. Trenutno imam tim sa kojima funkcionišemo i pokušavamo da spremamo neke nove taktike i da se spremamo za turnire. Kada je pitanje Counter Strike, trenutno imam oko 40-50 FPS-a na raznim mapama. Pa moj omiljeni igrač jeste Nikola Kovač. Omiljeni timovi su mi G2 i FaZe. Kada je u pitanju mlađi brat, umemo tako da vodimo te neke ratove, ali uglavnom izmerimo vreme kada će koliko koji brat da bude za kompjuterom, pa se nekako snalazimo tako. Ali znači, uvek moram se čekati da se taki probudi, da bi učio neku cifru, a to mene ne vidi, znači, da može se na papiru da bi pisao neku password, ja bi to i usao neku telefon, či ovaj, spunio sam se. Trenutno samo interesovanje jeste fakultet. Želim da organizam sebi bolju budućnost i želim da se potrudim što bolje da studiram. Eventualno ako se ne stvore još neki hobi sa kojima bih mogao da funkcionišem, ali vremenom će doći. Ćao, Daniele.
Daniele? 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 O! Ha, ljudi moji. Pa ja došao po kompjuter da preuzmem, ne možete čovjek od kantera odvojiti. Ne može. Ha, dobro. Zato sam ja smislio da će tu dizajn da bude ovdje ovako Pokemon i kanteri, a ovdje Pokemon i terori, a? Pa ne bih se baš složio sa Šalim se ja, to zbog brata neki kompromis. Slušaj, Daniele, gotovo je sa starim kompom. Ja sam došao da ga preuzmem. To ti je što ti je. Strpit ćeš se par dana bez kompa. Neću da ti otkrivam kakav će da bude dizajn, to će da bude iznenađenje, ali mogu odmah ti kažem da ćeš se oduševiti. To je to, ja sad odo, vidjet ćeš šta će da ti bude vraćeno. Ubeđen sam da ćeš se oduševiti. Nadam se da hoću. Hoćeš sigurno. Vidimo se, Daniela. Vidimo se. Ćao. Ćao. Stigao nam je novi pacijent na operacioni sto, a gdje drugo da ga dovedemo nego kod doktora ili maestra ili eksperta, ševa, ševko, da vidimo da li možemo nešto da spasemo od ovoga, u stvari da iskoristimo za ovu novu zverku. Dobro, reci meni prvo dakle stigao. Stigao nam iz Kragujevca, da ne bude da samo Beograd i okolina učestvuje u emisiji. Kaže Daniel da se trudi da postane profesionalac u Counter-Strike-u na FPS-u između 30 i 50. Je li realna ta priča? Pa ne možeš nikog postaviti. Nema šanse. Nema šanse. Nema šanse. Nema kako on to igrao. Ne znam, pravo da ti kažem, ja ne bih ni da vidim to. Ćemo bacimo se na posao. Ajde da vidimo da se bacimo na posao. Šta kaže konfiguracija? Ryzen 5 3400G. Znaš što piše mobil? Iskreno ne znam šta je. Pa možda je dobro za mobilni telefon. Ovo ti je dobro. Ovo mi je dobro, dobro. Dobro, ajmo dalje. Procesor radi na 3.7, verovatno vidim da mu pada ovdje korovi. To pada ispod 3, a? Ali vidiš ovo specifikaciju. Ispod 3. Radi on Vega Graphics. To je integrisana grafika i zbog toga on ima tako loše FPS. To sam ja imao na prvom svom laptopu. Integrisanom grafiku. Da, i nisi mogao da upališ LOL da upališ. Ma nema šanse kakav LOL, tad nisam znao šta je LOL. Dobar, ajde se bacimo dalje, ovdje cache, ovdje ništa, matična ploča, ova klasična, obična, mala kućište, standardno kako ide, memory 8 giga i grafička, to što sam rekao, integrisana, tako da ovaj komp možemo samo da bacimo u kantu ili da nekom poklone. Da, smislit ćemo. Ili malo internet. Javite se na Šarca sa Gova ako hoćete da vam šef pokloni kompjuter. A mi nemamo više vremena za gubljenje. Zovemo Srkije jer to je mu najpotrebnije, najbolje rade u dvoje. I krećemo na posao. I Srki, došao je taj moment da vidimo šta je novo stiglo i to iz Kragujevca. Prošla je već sa Leškom u pitanju je... Novo, dobro. Ajde vidim. Na kom kanter ima 50 fps. 50 fps? A samo 50. Pogledaj. Koje su komponente? Uff. Nije ni čudno. Pogledaj. Ju. Pa šta je ovo? Vidim, ima 320 ploču. Koliko ima memori? 8 giga. 8 giga. Koji je procesor u pitanju? 3400 Ryzen 5-ica. Ima integrisanu grafiku. Znaš kad bi stavili dual channel memoriju da bi izvukao bar 80-90 fps? A šta opet ne možeš da igra sa tim normalno? Pa, ne, može. Da ima monitor 140 Hz. Ima da mu dropa. Uuu, imamo 480 giga SSD. Ovo ćemo da uzmemo. To ćemo da uzmemo. Da se nisprdim. Malo će da bude problema, ali daj te rešim. Šta je ovo? Uff. Ljudi, pomagajte. Sakad krene. Alergija, čoveče. Će električno pršim? Uff. A, life, preživjet ćemo. Pazi, momak igra... Jaki smo momci. Momak igra CSGO. Šta još? Ne znam šta ti misliš o tome. Pa, CSGO je prioritet, to će postati. Znaš da nismo imali ni jedno koji igra. Sjeća sam govorio da hoću nekog koji igra CSGO i idol mu je Nikola, tako da... Sve se pogodilo. Možemo da nekako povežemo. Trebao je to Nikola da odradi preuzimanje. Gigabyte, koliko ima ovo? 480 giga. Pa dobro, to možemo poslužiti. To će da posluži ovo da zatvaramo i... I idemo dalje. Dok smo još dobri. E sad kad smo vidjeli šta je u kompjuteru, mislim da je vreme da zovemo Vokića. Može. O, Vokiću! Tu ti je ovdje? Pa ne znam, ja sam te prizvao. Pogledaj, imam magične prste. Pogledaj, op. A? U čovje, šta mi je ovdje? Sad ne znam da li da bežim od njega ili od tebe. Nemoj se plašiti. Ne. Gušćeš se, nemoj to da radiš. Šta ovo preživjelo ratuje? Juj!
šta uradi, čoveče. Nema veze. Reci ti nama. Ima mu znači. Dobro, oblak. Oblak. Današnje vreme oblačno. Pazi, znaš, koje bakterije su unutra? Nema veze, preživeću. Čujemo se sutra da vidim kako si. Preživeću. Evo vam novo kućište. Daniel se zove dečko, igraće Counter-Strike. Rekao je da hoće da bude profesionalac. Možda bude bolje od Nikola. Prvi koji to igra. Teško će biti bolje. Ja se oduševio tim zato što sam imao fenomenalnu ideju da stavimo Clearit ovde koji će da ima logo. Counter-Strike, Global Offensive naravno. Čekaj, sa koje strane će da dođe staklo? Evo ovdje, ovako. Standardno posvetit ćemo, naravno, malo ćemo da pucamo u staklo, ne bukvalno. Ali će da bude tu print nekog pucanja, ali ćemo da pucamo ovaj limon. Biće probušeno od metkova i olofova vatra će tu da stoji. A šta staviš, neki grafit iz igre ili? Grafit Olof Majstera. Olof Majstera? Opa! Što nisi izabrao neki Cold Zero? Dobro, nema naših ovih igrača. Što mi nisi ranije rekao? Što me nisi pitao? Ne, ne znam, ništa. Imaš profesionalca. Vi završavajte sa vašim poslom. Hoćeš da nosi ovaj kombi? Ajde, nosi. Šta, ovaj ti se ne sviđa? Ajde, nosi kad već ideš. Ja mogu da ga zapalim. Nemoj. Uzmiš ono prašine. Ništa, ajde. Vidimo se. Vreme se bacimo na posao. Hoćemo ono naša klasika prvo da krenemo. Standardno ono tvoje pun gas. Konačno u našoj emisiji CSGO igrač. Zato što sam ja uvek želeo to i prošle mislije sam vam pričao o tome kako bi volao dođe neko koji igra CSGO da mu se namesti kompjuter kako treba. Danije kompjuter kad sam otvorio, to je bio haos. Prašina na sve strane, ne znam kako se Vokić nije ugušio na turniru kad je dunuo, tako da Daniele, molim te, pazi na ovaj novi kompjuter, pošto mnogo to znači, mnogo će bolje trajati komponente, duže će da žive i to je kao da je čuvaš sebe, tako čuvi svoj kompjuter. U ovoj emisiji smo uzeli, kako kažu, dobre stvari ne treba menjati. Staro naše klasično kućište Scorpion od Shifteka koji ima adresibilne RGB ventilatore koji izuzetno lepo sijaju. Ja sam sa tim kućištem izuzetno prezadovoljan, mogu kažem, da ne kažem zadovoljan. Stavljamo najnovije Relog napajanje, 750 W uvek, samo ja uberamo. Sve postalo Relog? Naša fabrika radi punom parom. Punom parom. Dobro, znači ja šrafim isto ovo vodeno hlađenje, opet isto Relog. Ništa se ne menja. Bacili smo, naravno, kvalitetno napajanje koje može da izdrži ovu konfiguraciju, 750 W, tako da i ovu i možda neku sledeću postojeću, ako bude Daki želeo da upgrade-uje svoj računar, to će biti, naravno, moguće. Tu ide i vodeno hlađenje, naše najnovije Relog koje ima svetleće ventilatore i mislim da naša fabrika radi stvarno dobar posao. Ja sam završio sa vodenim. Kako stojiš na napajanje? Napajanje je ušafljeno, daćeš li matiču ploču, možeš da otpakuješ. Šta imamo tu? ROG Strix Asus B50 Moćna Republikom Gamer. Standard za pravo gamera i CSGO igrača. Ti možeš to i dotoviš. Daki će biti oduševljen. Šta ti treba još od toga imati? Treba tu i šafovi? Treba mi i šafovi za vodeno, skinut ćemo ove plastike. Vama ću to pripremiti. Ovaj put smo ubacili ploču B550 od Asusa, popularnu ROG seriju. To je Republic of Gamers, stvorena za prave gejmere, kakav je i Daki naš. Nju smo izabrali jer ima dosta slotova za memoriju, da je ozbiljan boost za procesor, da može da se overclockuje i slično. Ubacili smo Ryzen 5600X. Realno moćan standardni procesor, pogotovo za CSGO odlično se pokazao. Pa možda i najbolje. Da. U kombinaciji sa... I ovo ću ti odmah dati. Bez toga ništa. A šta je rekao Daki? Da sija, ne sija? Ne znam. Nije si izjasno. Znači da sija, a on je gen. Naravno, ja se ne bi se bunio. Da sija, ne sija. Pa samo da radi. Da radi kako treba. To je najbitnije. Ubaciš onaj gaming mod i onda, brate, stoji zelena boja kad je pun health. Kako oni pucaju, ono, sve crveni, brate. I kako ti imaš, onda je crveno, tako? Ništa, onda olupaš kompi. Tako namješte. Onda je to to. To smo stavili. Evo, memorije, dubacimo odmah. Hoćeš ti i ja? Ti ćeš, ajde, kad ti već... Pa, kad sam već tu. Ja si asistent. 2x8 i ti. Prvi asistent. A bez tebe ništa, čoveče. E, kad bi znao da asistiram u kanteru, možda bi i uspeo. Ovako sam igrao nekog. Na badača i nije mi baš išlo. Da li si bio na badač? Ti bi sad igrao negdje, reci mi slobodno. Ne, ne, ne. Ti si sad na badač. Igrao sam ja s tobom i sad, ali... Da li si lenj, kako da kažem, da li si ne znam šta je u pitanju, ali...
Nemoj tako. I dalje si ozbiljno. Daki, nemoj se ugledaš na mene. Hoćeš testirati Dakija malo, a? Pa ne znam da ćeš da odigramo 1-1. Mislim da... Ja mislim da bi trebao da mu pokažeš... Ako nađem slobodan igrač, ako treba neka pomoć da uzmeš u kanteru, tu sam uvijek. Ja mislim da bi iskreno trebalo to da mu učiniš. Pa verujem da mi njema bilo želja igra sa Nikolom. Pazi. To ću ti srediti. Dobar si sa Nikolom. To je želja svima, iskreno ti kažem. Šta misliš, da li bi birao pred igra s Nikolom i su to? Koje pitanje. Pa sa Nikolom, čoveč. Misliš, a? Legendarni. To si ušao u SSD, tako? Tako je, da. U pitanju je Kingston, NVMe 500 giga. A ono klasično, jako brzo, vrati da leti računar. Kanter isto. Taman iskoristio mu ovaj njegov SSD i 100 GB. 680 ima, tako da mislim to sasvim dovoljno. Pa iz Danilovog stvara kompa smo iskoristili njegov SSD koji je izuzetno dobar, 480 GB. Procesor za koji smo odlučili ovog puta je Ryzen 5 5600. Sjajan, odličan procesor, baš je pokazao više puta, jedan od boljih za CSGO. Takođe, ubacili smo 2x8 giga Kingston memory na 3200 MHz, koje su izuzetno dobre da bi iskoristile pun potencijal ovog procesora. Srki, kako ide, Srki? Evo, završavamo, ostala nam je grafička karta da ubacim. Vidi, vidi. Nadgledam šta mi radite, maestre. Te si legendu. Kako se kaže maestro u množini? Maestrovi. Mi. Dvojica, tako je. Da vidimo, imamo ovde klješta, ovo je kabelnu sigurno ne treba. Ne. Plava, crna, žuta, zelena. Ništa. Žuta. Ne treba mu ovo vodeno hlađenje, ako ja presečem ovo i sureće voda. Ma šta ćemo? Ja gledao sam ove YouTube klipove. Gledao sam YouTube klipove kako se to radi, spreman sam. Ali nema SSD ovog puta. Sad smo ti stavili nešto drugo. Nešto malo teže i nešto mi mnogo volimo. Ajde. Šta fali u kompu? Prvi mi to reći, ajde. Dobar igrač kao ja. Koji je deo fali, koji ti treba da ubaciš? Ja ću da se napravim, da se razumem u ovo, ja ću reći... grafička karta, jer ovdje on to... Crke na moje strane. Evo je! Može, ja? Pitanje u 360 grafička. Dobro. 360. Neće. Da može. Ovo ja stavim. Ne, zašto? Nemoj si takav čovjek. Evo je da gura da ne može. Ne. Nije ispratio na emisiju kad smo logili kući se, vrat. Pa se zato sprdao sam. Ne, malo. Ali skinemo ovo. Što mi skidaš tu? Sad mi otežavaš posao. Aha, ne, stari, ti si mi pomogao. Ne, postao kolega. Hvala vam što mi ukazujete poverenje i što verujete da ću ja ovo znati da uradim. Ja verujem. Znaš ono... Snađi se. Igru sa Segu, jes. Sega, kako ne, to mi je bila prva konzola. Malo ga daš. Pa to... E, to, sad si ga. Sad sam ga... Rekao si vetara, ne kišu, a? Dao sam mu kišu malo. Sad je pitanje što se desilo. Oluja je ovdje bila, dobro? I onda ti to malo... Znaš, namestiš kao u ketređu. Ti si na redu. Ne, tako. Pa ja bi tako uradio, ja pojma nemam u koje slot ovo ide. Hajde, pomažite. U taj, dobro? To je tvoj glavni slot, tako je. Jel ovako, jel? Tako je. Dajmo. Čekaj, ne znam s koje strane je da mu priđem, kako da mu doskoči. Malo asistira kao u operacijalnom stolu, znači oni imaju sestre. Evo ja ću držimo. Vi ste sestre, ali nas. Pošto ti ja sveču ovo kablove, ja ću se predržim. Čekaj. Hop. Jel ovako, jel dobro? Ja smijem da kliknem, ne? Bojim se kliknem, ako ne kliknem kako treba ima, kliknem što pogaša. Još malo nazad. Još malo nazad, dobro. Još malo nazad. Dobro, izgleda jeste. To je to. Oooo! Se čulo, krk! Stradiš tuta, treba mi grafiku menjam, pa. Ajde, zovi me, izgleda sam ovo specijalizovao. Super. U Šafića pa samo. Kako ti inače? Grafiku. Ja, što kažem... Si igrao Deathmatch? Igrao sam Deathmatch, sinoć smo igrali neki kanter. Dobro se sećaš, da te podsjetim. Kako si zadovoljan? Kako sam se pokazao? Odlično, bio sam... Napredujemo. Da. Imaš to ostalo ti iz 1.6, ono iskustvo tvoje da se postaviš. Da, fali mi malo aim, fali mi bombe u stvari najviše. Tu pojma nema. Ja nemam bombe, fali ti aim. Ne znam ništa. Spremi se, imat ću možda neki izazov 1.1 uskoro. Daješ mi novu šansu. Od proje broja kad si me nalupao, nova šansa za mene. Jel gotovo to, Srki? Sad ćemo da vidimo. Zadovoljstvo će biti tvoje. Nemoj da pričaš. Pa! Mi tebi dajemo ove najbolje trenutke. Grafika, paljenje kompa. Stvarno, nekako su ova svetla uprta u mene. Čekaj da vidimo. Ajde, sprem me, jel? Da ću dobiti drum roll. Kako?
jaka čovjek. Ništa, ti me skidaš plastike. Ništa, idemo. Moša je bila prva, ali druga radi kako treba. Srki, svaka čast, ševe, nemam šta da kažeš. Ne greš čovjek, znaš. Ko? Ti, nije tebe, ne bi bilo ni ovoga. Ja ti dodajem stvari, bolji sam dodavač. Znači, mogu ja da te zamenim sljedeće. Čavi mjesta. Dobro, dobro. Znači, sve radi. Sve radi. Sve radi kao sat. Samo još Windows. Da pustimo Vokaru i na kraju kolega šef da završi. Čuo se go, malo FPS, benchmark. Znači da bude malo, a? Šta kažeš, jeste bacali opkade? Nismo još. Niste? Nismo. 650. 650? 700, druže. A jao! Jel treba i ono da se preseče kako doliko? Izvolite. Grafička za koju smo se odlučili, to je 3060. 12 giga ima. Mnogo bolja nego Danilo, pošto nije imao integrisanu grafiku. Tako da dobit će mnogo veći FPS u kanteru, neće imati samo 50, nego jedno 650. Daniele, uživaj u toj grafici. Leško se fantastično snašao kada je došao, malo nas je uplašio s onim sečicama kad je krenuo da brlja po kablovima, ali verovali smo njega do kraja i uspjeli smo zajedno. S dizajnerske strane mi je dosta bilo zabavno da se bavim Counter-Strike-om, zato što je dosta zahvalno zbog samih grafita, kolorita i tematike igre. Bio sam u fazonu da li ću da radim na temu skina nekog ili ću da se više baziram na Counter-Strike ili Terrorist boje. Ipak sam se odlučio za Counter-Strike Terrorist boje zato što je to nekako više opširnije. Da bi ovo kućište gledalo kako sad izgleda, smo koristili klirite, od kog smo napravili jedan veliki klirit preko čitave visine i širine kućišta s prednje strane, koja je bio žute boje, odnosno narandžaste, i preko njega smo nalepili crni klirit iste dimenzija, koji je samo prosečen sa CSGO logom. Sa druge strane smo imali staklo sa običnom štampom koje je prosvetljeno sa LED trakama, a sa limene strane, naravno, Olofmajsterovu vatru koja je grafit. Sam kao grafit smo napravili stencil i crtali po njem. Tu se zaista pucalo u sam taj lim gdje se vide rupe od metka. Pucanje u kućište je bilo prilično neorganizovano zato što nismo mogli da uspemo da snimimo iz tog razloga zato što je čovjek radio na njivi i nikako nismo mogli da se dogovorimo sa njim da odemo da snimimo to. Tako da je bukvalno došao sa njive, rekao je sad možemo da pucamo i tako se to desilo. Nakon što smo mi bili u Kragujevcu i odradili ozbiljan posao, Daniel je došao na naš spawn, ovdje u naš headquarters, da konačno pokupi svoj nov računar. Prvo, Daniele, dobrodošao ovdje u našu bazu. Da li si spreman? Yes. Yes, sigurno. Mislim da jesam spreman. Onako udahni duboko, jer smo se mi ozbiljno ovdje radovali što konačno imamo nekoga ko najviše voli Counter-Strike, tako da ne preostaje mi ništa drugo nego da prepustim Marlonu tu čast da otkrije računar. Jesi spreman, Daniele? Jesam. Može? Može. Imam bolji predlog. Ajde ti, Strahinja, otkri bratu. Hoćemo na 3-4 sad, Strahinja, može? Hoćemo na 3-4 sad. Da. 3-4 sad. Pimp my PC, pimp my PC. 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 Sve to lepo izgleda s polja. Daniele, ja vjerujem da si zadovoljan i sa ovim rupama ovdje od municije, od metaka i sa grafitom, ali pravo je pitanje kako to izgleda u igri. Jel si spreman da testiramo računar? Spreman si. E, pazi ovako, ti igraš Counter. Da. Koji si level na Faceitu? Sad sam level 9. Devetka na koliko? 40-50 FPS-a, jel tako? Znači... Znači, 12-ica na ovo znači... FPS-a koliko bude imao kad sad budemo igrali. Ja sam petica na Faceitu i spremi se dobro, igramo jedan na jedan da vidimo kako ćeš se snaći na svom novom računaru. Imaš ga jedan na jedan. Marlone, šta ti kažeš, ko dobija? Kladim se na tebe, pa nemoj Leško da te pobedi. Ja se radim, kladim se, još ovu motivaciju kad imaš Leško, nema šansu. Ja sam spreman, ti? Spreman. Može? Može. Idemo.
Spremamo se za duel protiv Daniela. Ako se setite, dobro, u prošloj epizodi sam bio potpuni outsider kada sam igrao Fortnite, jer sam realno loš u tome, ali Counter Strike je moj teren. Ništa neće da me ometa u nameri da razbijem Daniela, koji je, kako sam razumeo, level 9 Faceita. Ja sam Petica, spremamo se, stižem. Upali smo u kanter, vreme da Daniele odmerimo snage. Odmah bacam restart, aim mapa i pravila su vrlo jasna. Čini mi se ko prvi dođe do 16, kao i u kompetitivu, pobeđuje. Si spreman, Daniele? Spreman sam, ajde. Idemo da vidimo. Deveti level Faceita protiv najjače petice koju je Faceit ikad video. Ajde, vidimo i to. Ajde, vidimo. Radimo. 1-0! 1-0, Daniele, nisi stigao da virneš. Imaš ga, imaš ga, imaš ga. Dobro, dobro. Može. Tu je, tu je. Kao lubenica, kao lubenica. Nice! Bravo! Šta mi radiš? Čekaj, pusti me malo. Čekaj, čekaj. Pa, mislim, nisam zaboravio one reči od malo. Da, tako i treba. Čekaj, na zagrevanju mi je mnogo bolje išlo nego sad. Šta je ovo? Ne znam šta je. 6-1, ne mogu da dođem do daha. Neverovatno, imam tremu. Aj, samo pucaju u glave ovdje, kao lubenica. Pogledaj, ju. E, tako. Kad neće puškom USP-om. Dobro, moraj neka. Kad neće puškom USP-om. Sad ga imaš. Sad ga imaš. Metlanje. Izašao sam iz druge strane, nisam ovo očekivao. Dobio si nož rundu pa si bio na jačoj strani, sad si nadrljao. Pa to ja kažem, šta te strane, jače strane. Tri puta mogu. Dobro, to mu je dosta. Dobro. Mora bolje. Dobro. Probao sam i po metak, ne ide. Ali meni ide. Jedan metak. Pustio sam, jel znaš? Pustio sam sve, gotovo. Podigo sam ruke. Posle ovog fraga, evo, vratio sam se, igramo. Vidiš čime. Ajde, još jedna. Možda bolje i da ne vratim ruke na tastaturi miša. Neverovatno. Mislio sam se bude teže ovo, ali ajde. I ja sam mislio da će biti teže, ali ajde. Nemam ništa drugo da kažem, osim svaka čast. Novi Nikola, dami gospodo. Novi Nikola! Novi Nikola, možda proći. Može, može. Šta je bilo? Šta se desilo? Videli ste šta se desilo. Razbio me čovjek kao kantu. Nije to više očigledno Leško iz 2008-2009, kako sam ja mislio. A što Marlon nije igrao protiv njega? Što se on nije javio i lepo i rekao ja ću jedan na jedan, zato što ne sme, zato što ne zna miša da drži u ruci, a da ne pričamo o tastaturi. Ali, dobro, šta da se radi? Mislim, i činjenica je da je on igrao na Pimp My PC računaru, koji sigurno ima bolji FPS nego što sam ja imao, možda za jedan, ali svakako to mora da se računa. A ja sam u svakom slučaju bolji u timskoj igri nego u ovom prepucavanju 1-1. Ako ikad dođete na Faceit, vidjet ćete. E pa ljudi, vidjeli ste kako izgleda potpuna dominacija. 16-3 rezultat dovoljno govori sam za sebe. Ja sam tebi rekao da je to dosta bled igrač i da Leško neće pružiti neki specijalan otpor. Ja sam bio upravo. Bio si upravo. Pa 16-3 ipak, ne znam, možda je smislio neki izgovor, neko opravdanje. Da čujemo što ima da kaže Leško. Ne, ok, ja nemam ništa da kažem, osim da pružim ruku boljem od sebe. Bravo. Svaka čast. Hvala. Nema šta. Bilo bi drugačije da sam ja imam 20 godina i to kad sam bio u formi. Refleksi malo. Pa da, to vremenom uspori sve i šta će da radiš. Ali dobro, nema vađenja, nema. Razbio me dečko i to je to. Ala smo ga opravili, svaka nam čast. Ala smo ga opravili, svaka nam čast, kad smo već ovdje kod računara. Daniele, kakav je prvi utisak? Fenomenalno. Iskreno, nisam očekivao ovako dobar kompjuter. Baš sam oduševljen i nisam mogu da tražim bolje, iskreno. I ovi detalji sa strane, i Olof Majstorov grafit, sa strane i ovi metkovi isto, baš mi se nekako sviđaju ti detalji sa strane, a pogotovo i gameplay je odličan, tako da nadam se da ću moći tako da nastavim u kanteru i da će da mi pomogne da stignem do višeg nivoa. Da, pitao mene malo pre, kaže, je li ovo nešto sa strane, ova vatra, ovo nešto specijalno, ali evo, ti si već rekao, Olof Majster, imali smo skoro neke pitalice za profesionalne igrače, baš me zanima da li ćeš ti znati, jel umeš da nabrojiš svih 7 grafita, koliko ih imalo, 7 veš, sam dobro rekao. Pazi, čak i profesionalni igrači ne mogu da se sete svih.
Pazi, imamo olofa, olofa ovde. Dosija. Pa smo tako dosijani. Simple. Simple na cashu. Cashu, onda cold zera. Cold zera... Na miražu. Aha, skače, da, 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 skače. Nažalost, na skače. Dobro. Dobro, šta nam još ostaje? Ima još jedan overpass. Da ti možda olof boost jedin. Tako je, tako je. Dakle, on je bio dva puta. Marlon gleda ovako levo desno kao da pričamo kineski, ali nema ništa da brineš, sve on to uspeva da isprati lagano. Šta nam još promiče? Aha, ima na dustu. Na dustu. Na dustu ima. Ne znam da se sećaš. Znam za Fnatic Envy u smeč finale. Tako je, tako je. 4-5 AWP, ne znam sa tačno. Jeste, jeste. I jel to sve, jel smo neki preskočili? Sad ja nisam ni brojao kao na prste, ali... Možda nam je neki promak. Možda je neki promak. Dobro, znači ovaj ti se dopada, dobro smo odabrali. Dobro. Dobro. E, sjajno, drago mi je da ti se dopada kompjuter. I nama je baš drago. O unutrašnjosti da ni ne pričamo, jel? Da. A da, 360 grafika. Elem, kad smo, boli glava. Kad smo kod toga, mi smo rešili još da dodamo u paket iznenađenja jednu podlogu za tebe sa Nikovim potpisom. Za tebe, da te bolje posluži i da nastaviš da metlaš ljude 16-3. Dobro, nek ti uzmu koju partiju više. Sad, pošto je Nikola je stvarno naš dobar drugi, rekao je da te puno pozdravimo. Ali mi je isto Nikola rekao, ako me razbiješ sa manjom, da uzme manje od 5, onda ima još jedno iznenađenje za tebe. A s obzirom da si dobio 16-3, on je spremio za tebe, pošto sam rekao da si možda novi Nikola, tako da je za tebe spremio jedan njegov pravi dres, imaš ovde i njegov autogram, tako da eto, jednog dana, možda novi Niko Kovač, nikad se ne zna. Ja? Ne mogu da verujem. Potpis. Tu. Eto. Nadam se da smo ti iznenadili. Šokiran. I te kako. Možda je trebalo samo ovaj dres da mu poklonimo. Vidim da se obradovao više dresu nego... Neka, ja ću podlogu. Ajde, neka. Možda ja komp, onda tip... Aha, sve njeno ostavio. A ja ću komp. Zaslužio je. Ne. Zaslužio je, stvarno. Da su imali možda Pokemon i sa strane možda biti da. Da, odustali smo tih Pokemona. Možda se brat malo naljutio, ali siguran sam da... Navići će se. Da, brzo će da se navikne. Moći će da igra bolje igrica sad. Tako je. Baš tako. Eto, još jednom sve čestitke, Danijele, da se igraš u zdravlju i veselju i zaista jednog dana da komentarišemo tebe na ovim profesionalnim mečevima i da jednog dana te gledamo kako dižeš trofeje. Nadam se da će tako biti. I da Leško jednog dana kaže, ja sam ovo majstor uzeo čak 3 partije. Tako je, tako je, tako je, čak 3 partije. Jedan sam čekao da bude CSGO igrač kod nas u emisiji, pošto sam ja CSGO igrač. Mislim da će njemu kompjutera mnogo da služi, da će mnogo značiti da uspe u svojoj karijeri. Mislim da će imati problem veliki u porodici, jer ga sigurno jedno 2-3 dana neće videti, neće izaći iz sobe, ali ne brinite, to je sve normalno. Najlepše kućište do sada što smo izradili je zapravo bilo ovo, zato što ne izgleda kao originalno kućište, već smo baš nekako gledali da ga deformišemo, da uradimo, dodamo dosta detalja. Možda su Danijel i njegov brat, nova braća Kovač, ko to zna, tako da Danijele, pogura i brata malo u CSGO vode, možda budete vi novi Kovač igrali za G2. EV Arena eSport, hvala vam što ste pimpovali moj PC. Ljudi, bila je ovo još jedna epizoda emisije Pimp My PC. Videli ste kako izgleda kada Danijelu priuredimo kompjuter. Njegova omiljena igrica je Counter-Strike, pa smo po njoj i dizajnirali kućište. U ovoj epizodi put nas je naveo u Kragujevac, a ko zna gde ćemo završiti u narednoj. Zato nemojte da propustite priliku da se prijavite, tačno od 23. do 30. aprila. Zato pravac na sajt www.relog.rs. Prijavi se i ti, da ti budeš taj ko će kao, na primjer, Branislav u Fortniteu ili kao Danijel u Counter-Strikeu da ispraši Leška. Vidimo se u narednoj epizodi. Pimp my PC, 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 pimp my P